Sisala je ražanj kovu na gralistima kad su sisali mojku, kad su se umlečivali, hrtljuša igrala sa ražnjem. Ne znam šta da vam kažem. Što se ja kvalitetno hranim, ona se kvalitetno hrani, jede tvare, živi viršli. Pa u crtoj u filmu nema njenu, nema veze, ovako je dobra. Pogledajte kapu. Kolika je glava, uzela je kapu ovu sa ovoga, kako se ovo je vamo, gitarista? Dobijem poruk. Ne pijem i ne pušim i primjer se lažima. Ne pije, ne puši, jede ko na zadušnicama, ljudi. Njene papuče su teretne papuče. Vi da vidite to kako ona to iskrivi. Kao kamion kad ide iz šume kad se pretovari. Ali ovako dobra, mirna, nikog ne vređa. I divna jedna žena. Ne psuje, ne vređa. Jedno divno. Ako imate još jednu ovakvu, uspavajte. Ja ne gradem. Odmah. Podučujem na seminaru. Pogledajte joj kapu, ko se rade od tamića, nema šanse ništa manje da joj stane na glavu. A dobro je ovako, fina je. Ja ne kradem i jedem svoju hranu, ne tuđu. Druže, pojelaš, poješ ćeš i nas. Jel ima još nešto? Smršao sam i super mi je drago što smršao. Ti si jeo, moju kradenu hranu, počinem da vezmam ako radim sutra kući. Nikad bolje nisam izgledao sebi i nikad zdravi nisam bio. Ti si jeo kradenu moju hranu, ja tvoju nisam. Smršao sam to. Koliko si smršao? Pa oko 50 kila, ali mi je to... Ma kako da ne? 105 si smršao. Jesam majke, ali super mi, ja sam se borio sa kilažom. Ja da sam znao, ušao bi. E, kaj sam probušio ovoliko, majke mi moje. Ali sve što su mi poslali mogu da obučem. I sad kad čučne, vremi ispod Mercedes napolju. Sad bi ne ispada više Mercedes, mogu da čučem, opušteno. Mogu raditi šta god hoću. To su od izražaja, a toliki je kotni, šta da se radi. Uši i nos me prati gdje god se okrije, nema veze. Super mi. Pa ti si jedini bre tu profitirao. Skinuo si kilograme ovako. Skinuo se sa Coca-Cola, skinuo se s čokolade, upoznao divnu glumicu koju niko ne zna. Znači upoznao je divne ljude, ovdje nikome ne vređa, nikome ne šutira. Ispo nasilnih, kradem čarape. Ja prosto ne znam što se nisam rodio u realitiju. Kad dođem kući, tužit ću Čaleta i Kevu što me nisu napravili u realitiju. Hajde. Ako ima neka majica do jaja, mi je slobodno mi pošaljite. Može i čurnicu i latinicu, nema veze, bitno nam je lepo. Hvala mi, njene. Hvala vama.